Mene što gore tamo u plafonu. Pa... Šta se čuje? Ne znam, ja ne smijem, ja ne smijem. Ispod Pariza se nalazi 800 hektara tunela. Oni su iskopali te tunele kako bi koristili kamenje za izgradnju samog grada. Mnogo kasnije Pariz imao problem sa ogromnim brojem groblja. Bili su problem sa zagađenjem vazduha i jednostavno su morali da premeste tela preminulih. Preko 6 miliona umrlih ljudi. Odlučili su da ih stave u jedan deo od tih tunela i tako su nastale katakombe. Međutim, ostatak tunela, većina tunela je neistraženo. I baš zbog toga se tamo dešavaju najčudnije stvari. Napravljen je i horror film koji istražuje teoriju da sami tuneli vode do pakla. Također, policija je pronašla cijelo ilegalno podzemno naselje, gdje su ljudi živjeli, imali kafane, klubove i bioskope. Ja sam 2016. sa svojim drugovima istraživao tuneli ispod Novog Sada. To pamtim kao uzbudljivo iskustvo, ali katakombe Pariza ne mogu se porade sa novosadskim. Neću ići, kao prvo. Sanj, tamo išao PewDiePie, možeš. Kao prvo, išao PewDiePie, znam. Hello? PewDiePie išao sa cijelom ekipom i s ljudima koji idu tamo i ovo i ono. Pa i mi ćemo isto tamo. Ima budala kao što smo mi, koji uzmu kameru, idemo da istražujemo katakombe, tražimo misterije. Guess what, lik ne znam koje godine, uzeo kameru, idemo da istražuje. Sanj, što nijem lik, krene da trči. Pusti kameru, nastavlja trči dalje. Nikada nisu našli. Zadnjih 7 dana, koliko smo u Parizu već? 8 dana. Svaki dan, u proseku 8 sati dnevno šetamo. Meni se noge raspadaju. Znači, bole me noge. Nego još patke se raspadaju. Ne smrde, ne znam kako. Znači, ja to lično šetam. Ko te još pitao da li smrde? Šta? Ko te još pitao da li smrde? Pa ja sam sebe pitao. Nemo, znači, bole me stopa, nego više šetam. I samo mi falim u katakombu. I negdje posle 3 sata krenu me bole noge i ja se negdje izgubim i ne mogu da šetam i crkne nam kamera, crkne nam svetlo, crknem ja. Ko želi svetske misterije? Svi žele balkanske misterije. Ne, ovo je jako dobro, zato što ovde, znaš ono kad smo išli da sve na prethodne misterije. Najčešće ideo, zašto ti ovo želiš da radiš? Zašto kad smo išli na sve prethodne misterije, znaš sve je bilo kao nešto mitska bića, znaš nešto nikoga nikad nije video ili da je tako neka priča, što ono. Ovo je actually. Ovo su pravi ljudi, razumeš. Znači tamo ima, koliko ima, 700.000 ljudi, znaš tako? 6 miliona do 7 miliona. Mrtvih? Mrtvih, da. 6 miliona. 6 do 7 miliona, da. 6 miliona, according to the tour guide. 6 do 7 miliona. 12 godina su premještali tijela. Ti tuneli su napravljeni jer su kopali kamenje taj kao limestone, ne znam što kaže srpskom. To je naravno napušteno. Mislim, imaš neke delove koje su kao turistički, ono kao možda prođeš, valjda ne bi trebalo da pogineš. I u tim delovima imaš kao određena skretanja da ne bi smjela da ideš i da ti te zovu glasovi. Da, to isto ima. Sreće, ne znam francuski. Kupit ću ti nešto ako budeš išao. Ne trebam, ništa ne moš. Ništa, ne možda mi bondiš što bi ja htjela da bi me natrlo da odem tamo. Malo pre si pričao kako su ti se raspale patike. Ajde kupimo nove. Ajde kupimo Yeezys. Yeah right, da kupit ćeš mi Yeezys. Zašto ti cijel život govoriš kao, ja vidi Yeezys, vidi Yeezys. Kupit ću ti Yeezys. Da je, kupit ćeš mi Yeezys. Kupit ću ti Yeezys, kupit ću ti tvoj broj. Nema šans da ja napustim moj krevet. She's a maniac, maniac on the floor. And she's dancing like she's never before. I do the same thing. I told you that I never would. Told you to change, even when I know I never could. Need you to stay. Need you to stay. My Yeezys, fresh, bro. Yo, bro, I got new Yeezys. Can I check your Yeezys? Oh Lord, oh my God. Lord, oh my God, what the fuck is this shit? Ne, Dario, rad, idi po patiku. Only Jesus in this town, Dario. Bro. Dario. Nemo. Šta? Jesi ti udom na Jesus? Jesu. Nice, dobro. Jesu. Jel ti sereš? Da! You taking a shit? Mi se stvarno usrtu katakombama, tako da ne moramo da glumimo. Kupimo pelene za odrasli prolaznika.
To je meni isto na tom mjestu. Ja imam tu, onako, puko mi je već plik. Znači, toliko smo se našetali da imam žulj od kosti u brad. Da, to je šetanje. Ja idem pravi ili šta? Ajde. Čuvako biti stalno nisko, brad. Ne bi to bitno, brad. Ne, nego si isprvi, brad. Dario, ovo ide kilometar i po. Šta? Kilometar i po. Kilometar i po? Jezis, Dario, prljaš jezis. Klini, bro. Nice. Buh. Dario, stani, ja se bojim. Šta je tu iza tih vrata? Šta je iza tih vrata? Čaš se kak. Ajde, bežemo do ovih vrata, ja se bojim. Jako se bojim. Ja to dugačko, šta ćemo izgubiti? Nećemo, brad. Me nešto gore tamo u plafonu. Pa... Šta sad čuje? Ne znam, ja ne smijem. Gdje je? Čulo se nešto, brad. Ne znam da bi bilo nešto. Ljeljan se uvijek zvuk loši, opet su nam odzeli mikrofon, ne znam zašto više. Nerviraju me jako. Loši. Gdje je Gocu? Gocu? Puna, bre. My yeez is dirty, bro. Zato što, brate, tu ono počivaju ovaj kosti od ljudi i nije okej da ljudi tu tako prolaze bez veze. Zamisli na groblju ideš i onako svi, onako kostori su na grobovima i ti onako prolaziš pored njih, znaš, kao da nisi pod zemljom. Kao atrakcije, plaćaš ulaz i slikaš se s ljudima koji su nekde. I slikaš se i smeješ se ovako, znaš. A je to što to postoji, to kapiram da postoji, zašto more, jer ogroman je grad, jako je star grad, puno ljudi je umiralo vremenom, razumeš ono. Zašto ove kosti su 1700-1800, znaš, stare su 200-300 godina. Znači u suštini mi kad smo krenuli, ja sam to mislio će to biti kao neka ona epizoda horora, zizancija, ovo ono. I zato sam naš kola, kupujemo Yeezys, idemo u tunel. Ja kad sam, prvo moje očekivanje, mi dolazimo tamo i to će biti tunel, ćemo jajiti gdje se gubimo, će biti creepy, osvjetljenja, će biti klizavo, kao kad iš neku pećinu, tako nešto, razumeš. Mm. Mi smo došli tamo i u početku je stvarno bilo naš ono, da kažem, zabavno creepy, kontaš? Da. I onda samo smo ušli u prostoriju i neko, ne glumi se kao nekog moralnog gena, ne znam, kao je, ovako treba da bude naš. Nego ti sekret je disturbing. Da. Meni je više bilo kao ono, ne znam, glupo. I naš, jedan tako klinac, ono, radi Fortnite poze ispred kostura. I toga kjeja kao, ajde stani da slikaš s kostima. I ne znam, meni je bilo baš užasno. Ja razumem da ti... Mislim, ako bude bio neki footage prikazan, to će biti nešto blurovano. I se razumeš, možda u hitne pomoći tako neko umire. I taj čovjek ima ceo život i cijelu svoju priču. Ti kad odeš na groblje to, znaš, imaš i sliku i naziv i kad je živio i dok je umro, znaš. I kad je umro. Sad, zašto ovi ljudi nemaju svoje ime zapisano na grobu, ne znači da su išta manje ljudi, razumeš? I zato mi je nekako glupo. Ko se kad bi ja ti otišao na groblje, snimamo klip kako ona snima mrtvace. Da. I nešto smijemo se i radimo Fortnite dance. Neko, na primjer, voli, ne znam, estetiku ovih kostura i ne znam, Halloween i tako to. I jedna stvar je su oni napravili neki haunted house i su stavili, razumeš, ono fake kostura, razumeš. I da su stavili 6 miliona fake kostura, isto je okej, okay, razumeš. I da se ti smiješ da slikaš pored njih jer to je fake, to je plastika, razumeš. Ovo su actually ljudi, razumeš. Njihovi staci. Na. Trip. Znaš. Dehumanizuješ ih u suštini na neki način. A ne, ja poštoviš ih, da. Osjeća se pogrešno što sam možete plati tamo da odem. Kad smo izlazili, nakon izlaziš u prodavnicu. Da. Gde prodaju ono kosturske glave i šolje sa slikama tih kostura.
znam. Prodaju kosturske glave, nisam vidjela. Nisu prave, ali... Pa da, ali nisam vidjela. Ali opet, kao ono, malo je glupo. Dobra, odeš na grob i imaš gift shop, kupiš kovčeg kao privezak, znači. Glupo je, brad. I ja sad osjećam glupo, jer mi se sprli kao, kupujem Yeezys, idem na groblje, razumeš? Nisam znao da će ovo biti uopšte. Ovako. Ja sam očekivao tunele, brate. Ja sam znao da ima ljudi koji su umrli tamo i to. Nisam znao da ću mi naići na njih. Ja sam znao da postoji taj jedan deo s kosturima, da. Ja sam mislila da je to samo taj jedan mali deo. Znaš, a da je sve ostalo tuneli. Ali nije tako. Poenta priče je da ćemo morati da nađemo neke druge tunele. Bez kostura, molim te, znači. Ja sam inače našao neke pruge koje su zatvorene. Tamo bi trebalo da budu ulazi u katakombe. Znaš koliko je metar udaljeno? Koliko? 350. Nice. U ovom parku je. Otvorio Google Maps, gledam, brate, ono odmah pored. Na. Ja ne bi išao dole, brate. To je to, viš tu ti utrban. Tu da idem. Ne. Ja sam da skreniš šum, kako ćeš sve da skreniš u tunel, brate. Biće jako cool, ajde vidimo samo kako izgleda. Ja ne bi išao dole. Tebi je ovo stvarno strašno? Ne, je ovo strašno. Meni je strašno, će ispredjeti svoj Yeezys, brat. No ja ovde ne smijem, brat. U strane sam državi. Tunela, brat. Samo da nađemo kako da siđemo dole. Nije ma da ja siđem, ja. Čega se bojiš, brat? A, creepy mi je, brat. Svi su ljudi okolo normalno sede, sami moramo dođemo ovde, brat. Evo još tunela, ljudi tamo. A, joj, vidi kako je lijepo. Pa kažem izlako raj, brate. A izlako creepy raj. Brate, brutalno izgleda. Ja ne znam gde se tu može ući. Je ovo jako komplikovano. To kad sam vidio na internetu, vidio sam da lokalci idu. Sad goca neću da mi skopamo ovu naokolo da tražim. Ja sam ja po neto tražio gde je ovaj... Možemo naći neke tunele, ali da je mnogo lakše ući u njih. Bukvalno 150 metara od našeg hotela. Prolazili smo tu da svaki dan. Ovo što ste pogledali je trebao da bude uvod u klip od sat vremena, ili čak i duže. Međutim, na putu ka hotelu i u sam hotelu sam istraživao gde možemo ući u katakombe. Našao sam nekog Rusa koji obožava da istražuje katakombe, ima svoj forum i bavi se time profesionalno, ono pod navodnicima, jer to nije profesija. Ali on to veoma ozbiljno shvata. Na njegovom forumu sam saznao da postoji policija koja se specijalizuje da hvata ljude koji ilegalno istražuju katakombe, jer to jeste zabranjeno. I on je sam rekao da tehnički policija prati sve na internetu i čak da neko okači lokaciju ulaza u katakombe, policija bi to zabarikadirala. U Parizu ima velika pruga koja nije u funkciji. Ona ide kroz tunele i tu ima toliko povezanih delova sa samim katakombama. Plan je bio da Goca i ja obiđemo celu prugu i pokušam da nađemo neki ulaz. Pa čak da je i zatvoren, bilo bi dovoljno zanimljivo. Ali smo tu stali. Iskreno bio nas je strah jer smo u stranoj državi. Na sve to ne znamo francuski. I samo nam je trebalo da nas nahvata policija. Kazna je 60 eura, što nije nešto nerealno da se plati i vredilo bi za klip. Međutim, šta ako nam uzmu opremu i nikada nam ne vrate? Ili ko zna, možda se desi dovoljno da nam oštete objektiv od kamere, to bio prevelik trošak. Šta ako nađemo na neke budale koji istražuju te tunele, da nas oni navata i pokušaju nešto da nam ukradu ili slično. U svakom metrou na razglasu opominju ljudi da ima puno džeparoša. Ne znam. Da su ovi tuneli u Srbiji, možda bi imao hrabrosti. Ako vam se svidao ovaj deo klipa, možda bi mogao još bolje da istražim tuneli u Novom Sadu ili da nađem nešto zanimljivo, a donekle bezbedno. Ostavite mi komentar čisto da znam.